Hvala. Dobro, dobro smo započeli ovu seriju, drago mi je zbog toga. Imali smo lošiju igru, pobedili smo, to je jako dobra stvar za nas. Nadam se da ćemo probati da podignemo nivo igre i sljedeći utakmicu triumfom. Pa ne znam, stvarno ne znam da vam kažem razlog, ali drago mi je da smo to uspjeli da pređemo i da pobedimo naredna 3 seta. Stvarno ne znam šta da vam kažem kako će izgledati, ali bih volio da izađemo kao pobjednici.